Poštovani gledaoci, dobrodošli u PC Press Studio. Današnja tema je jedna široka oblast, digitalni marketing, ali pričat ćemo i o društvenim mrežama, o influence marketingu, ali i o tehnologijama koje omogućavaju kupcima i brendovima da se bolje povežu. Sa nama, naš i vaš današnji gost, Petar Vasić, direktor agencije Vasić Media, ali i neko ko se dosta bavi društvenim mrežama i privatno i koji je vrlo aktuelan i prisutan u online svetu. Aktuelan. Aktuelan. Genijalno, da, super. Bravo. E, bolje vas našao, hvala da ste me pozvali. Da krenemo od početka, digitalni marketing. Šta je to zapravo? Digitalni marketing. Šta podrazumeva sve taj termin? Da. A, znači, mislim, ljudi se gađaju sa terminima. Ajde da počnemo ovako, znači kao šta je uopšte marketing, znaš kao, to ljudi ne razumeju. Ja mislim da je to krenulo još od Pinka ili ne znam koje, krenulo kao marketing, znači onda kao gledamo reklame. Znači, prvo reklame, nisu reklame nego su oglasi, nema veze, i marketing nije to, marketing je u stvari da kažemo jedna šira, da kažemo šira oblast. Marketing služi za zadovoljavanje potrebe potrošača, to je cela priča. Znači sad, kako zadovoljavamo potrošače, ja faktički mi treba da imamo neki marketinško istraživanje, marketing research. Tako da marketing u sebi ima i taj deo istraživanja. Ima nešto što se zove pricing, znači po kojoj ceni treba da neko kupi nešto. Distribucijski kanali, gde ću ja da nađem taj proizvod. Procesi, kakvi su procesi unutar toga da bi to došlo. Znači, jedna velika slika i na kraju do samog tog oglašavanja, da ga nazovemo, gde mi u stvari, gde su svi kaže, aha, marketing je nešto gde ti napraviš reklamu. Znači, to nije to. E sad, digitalna verzija toga je u stvari sve to. Znači, distribucijski kanali, kako izgleda produkt, u kojem je pakovanju, da li je to digitalni neki produkt ili to fizički, znači, sve to spada u stvari u neki digitalni marketing. Ali, kažem, u narodu, kada pričamo o digitalnom marketingu, ljudi misle boostu i post, i ne znam, nije napravi baner, napravi sajt i to je to. Da. A da li možemo da kažemo, na primjer, da je digitalni marketing billboard, ekran na Slaviji, tu se vrte neke reklame, da li je to digitalni marketing? Ne, to je komunikacijski kanal. To je komunikacijski kanal. Znači, u okviru, da kažemo, digitalnog marketinga ti imaš različite komunikacijske kanale. Recimo, Instagram je jedan komunikacijski kanal. Mi čak toliko daleko idemo, pošto Instagram nije samo jedan komunikacijski kanal, jer mi unutar njega vidimo da imamo, recimo, Reelse, imamo običan feed koji nam prolazi, imamo storije, tako da možemo da, ako smo dovoljno pametni, kažemo da, unutar Instagrama, kao komunikacijskog kanala, imamo više kanala koji imaju različite algoritme koji u stvari odlučuju da li će neki sadržaj biti prikazan ili ne. Tako da algoritam, recimo, za story je potpuno drugačiji od algoritma za Reelse. Zašto? Storyjev algoritam je u social grafu, dok Reelsov algoritam je u interest grafu. Šta to znači? Znači da Reelse će da vidi samo ljudi koji tebe prate, story će da vide ljudi samo koji tebe prate, Reels će da vide ljudi svi koje zanima ta tema. I to je fundamentalna razlika i zato Reels može da ode na stotine hiljada pregleda, dok story može da ode bukvalno samo na ljude. Može do duše da ode vrlo malo izvan, da kažemo, ljudi koji te prate, ali je generalno u social grafu, nije u interest grafu. Sad si pomenuo algoritme, rekao si da postoje različite algoritme na društvenim mrežama. Da li znamo šta je taj algoritam i kako uopšte, šta da objavljujemo i da znamo da će da bude bolje ili da će prođe gore ili... Da, pa mislim, algoritam je... Da li programeri znaju taj algoritam? Niko ne zna, zašto? Zato što to možeš da zamisliš kao secret sauce same platforme. U trenutku kada mi stvarno shvatimo kako funkcioniše algoritam, algoritam može da se gamuje. Šta to znači? To znači da ćemo početi, aha, gledaj, onda moraš ovako, a treba ovako, la, la. Ja uvijek svim i mojim klijentima i ljudima sa kojima pričam, kažem... Znači, svako ko misli da hakuje algoritam, kao šta ja to trebam, aha, da postujem noću, onda ne znam ovo, a na početku, zaboravi. Da li subota ili sreda? Da, kao pokušavaju nekako da izigraju celu tu priču, fore da sve vreme dok ti radiš, da kažemo, protiv platforme, ti
imaš jednu igranku gde tebe juri Mark Zuckerberg i pokušava da skapira kako si gameova algoritam i onda će da uzme i da provali i što najluđe u dosta primara će da te kazni. Tipičan primer, pre smo imali aplikacije follow, unfollow, ne znam da se sećaš toga. Pa kao zapratiš ljude, pa onda oni tebe zaprate. Follow onda for ti, follow. Da, a onda ti njih otpratiš, kapiraš i na taj način kao gradiš svoju, mislim potpuno bizarno. Ali šta smo videli tu? Videli smo da onda kada je, pošto mogu, postoji nešto što se zove pattern recognition i oni vrlo jednostavno provale šta radiš, i onda su takve akaunte zabranjivali, banovali i ostale stvari. Tako da šta god ti radio i gameovo platformu, u jednom trenutku Zuckerberg može da kaže aha, ti si to radio i da prvo da te izbaci iz cele igranke, a drugo, ti si u borbi. Umesto da kažeš, ok, šta hoće Mark Zuckerberg stvarno? On hoće pare. Jej! Kako on pravi te pare? Pa pravi tako što održava da drži ljude što duže na svojoj platformi. Ok, znamo sad to. Znači, on hoće da se ti što više zadržiš na Instagramu, Facebooku, WhatsAppu ili gde god daje. Ok. Kako to da uradiš? Pa verovatno ako imaš dobar kontent. Ako imaš dobar kontent, ti možeš da zadržiš ljude na platformi. Super. Ajde i mi i Zuckerberg da pobedimo zajedno i kako ćemo da radimo? Da pravimo dobar kontent. Šta znači dobar kontent? Bla, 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 i onda idemo u dubinu. Da. Znači, mislim, na taj način treba da razmišljaš i ne treba da razmišljaš o algoritmu, nego treba da razmišljaš bukvalno common sense šta sa druge strane platforma želi i da jednostavno se igraš po njihovim pravilima. Sad, kada pričamo o uticaju društvenih mreža na populaciju, da li postoje neka egzaktna istraživanja ili je to samo neka priča ovako? U kom smislu? Pa, imamo i raznorazne neke tekstove i po internetu može da se nađu kako utiču digitalni mediji, kako utiču društvene mreže na našu psihu, na naš... Aha, to. Pa gledaj, mislim, definitivno utiču. Znači, stvar je da ljudi se jednostavno menjaju. Mi smo vrlo, da kažemo, vrlo brzo možemo da se prilagođavamo na stvari. Znaš, kao čovjek ode u zatvor pa se navikne da je u zatvoru. Znaš, kao desi se tragedija pa se navikneš i na to. Tako da mi kada smo dobili ovo i ove društvene mreže definitivno nas menjaju, ali se mi vrlo brzo adaptiramo. Sad, šta to znači? To može da znači da jednostavno gledaš u Instagram, ono kao legneš u krevet u 11 i u 2 sata i dalje vrtiš to i ne spava ti se, jer dopamin te puca i šopa i ne znaš gde ćeš. Ali, znaš, kao, ako pogledaš, to nam se konstantno dešavalo kao ljudima, znaš. Mi, kad je počela televizija, recimo, isto mi nismo znali kako da koristimo tu televiziju. Moja struka, recimo, znaš, prve reklame televizijske su bile katastrofalne, stvarno katastrofalne. To, možeš da pogledaš na YouTube-u, recimo, oglas za barbiku, prvi, znači, našli su, igrom slučajeva, deda je pedofil. Znači, bukvalno izgleda kao pedofil. Ako seda, kapiraš na stolicu, ako uzima iz kutije, kapiraš ovako barbiku i počinje da je skida. I ovako skida celu barbiku i počinje da je kreći, da pokazuje, vidite kako noga može da se savija ovo, ono ti gledaš, majko Božja. To su bile prve reklame. Mi jednostavno nismo razumeli kako se koristi taj komunikacijski kanal, kapiraš. Nešto slično se ovde dešava kako sa ljudima koji koriste to, sa influencerima i vidimo influencerke koje ono kao još više, još napućenije, znači odlazemo u nebulozu. Sa druge strane vidimo sa strane konzumenata koji idu ono do besvesti i listaju to. Tako da ja kažem, mi smo, da kažem, i dalje na tom nekom početku, odnosno sve smo bolje i bolje u savladavanju ove inovacije. I razumemo polako, biznisi mogu da koriste, recimo, društvene mreže vrlo efikasno, influenceri opet razvijaju svoje biznise i mislim da su vrlo efikasni u tome i mislim da su influenceri nešto što je stvarno budućnost društvenih mreža, možemo posle da pričamo o tome. Tako da, da. Znači, to je jedna inovacija koja je problematična. Ali nije toliko problematična sama po sebi, koliko je problematično da smo, recimo, prepustili to slučaju i deci da se igraju sa tim bez kontrole. Mm-hmm. Mislim, to je kao zamisli da smo napravili auto i pustili decu, ajde vi vozite se, radite šta god hoćete. Mi to nismo uradili, mi smo rekli, čekaj, ovo je opasna stvar, ovde možeš poginaš. Onda su stariji, roditelji su došli, stariji ljudi, rekli,
e, možda bi bilo pametno da stavimo, ne znam, pojas, možda bi bilo pametno da stavimo airbagove, kao, daj, znaš, kao, ajde da smanjimo mogućnost, pošto vidimo da je inovacija ludilo, ne trebaju nam konji, možemo se prevozimo iz tačke A u tačku B, ajde da napravimo da je to sigurno, ono. Pa na kraju krajeva i da deca mogu da voze. Dok mislimo da je, mislim, ovo je slična inovacija, mm-hmm. s tim što roditelje mrzi, bukvalno mrzi da skinu TikTok, recimo, i da pogledaju o čemu se radi na tom. Da kažu, aha, čekaj, pa moje dete može sad nešto da objavi i da vidi bilo ko, jer nije social graf, nego je interest graf. Znači, može bilo ko da vidi taj sadržaj. Aha, čekaj, to znači da možda neki pedofil ili neki ubica može da kontaktira moje dete. E, pa ne može. Ne može, zato što ne znaš, jesi se navikao na Instagram, tamo može, ovde ne može, jer mora i on njega da prati, i on njega, znači, drugačije. Znači, oni te stvari ne znaju. Tako da ja mislim da stari ljudi, odnosno roditelji moraju da kažu, čekaj, moje dete možda vozi auto bez dozvole i bez airbagova i bez ičega, ja ni ne znam. Da, i to se dešava. Tako da, znaš, moramo da smo ozbiljni, znaš, mm-hmm. ovo jeste inovacija, ovo je nešto što svima nama može da pomogne i već pomaže, ali isto tako je, mislim, opasna stvar koja i sve drugo. Ne znam kako smo došli do ove teme, ko zna koje je bilo pitanje. Bilo je pitanje uticaja društvenih mreža na opštu populaciju. Naravno, znaš kao, veliki aspekt našeg života je tamo. Znaš kao, mi informacije, ljudi misle dalje da Google je ovaj, neki izvor informacija, znaš, to je, Google nama koristi već kad znamo šta tražimo, znaš, mm-hmm. i da upoređujemo cene i takve stvari. Znaš. Mi, gde mi gradimo stavove je na društvenim mrežama. Internet je dugo bio, u stvari, Google. To je bio ulaz u internet. To se je odavno promenilo. Znaš, ulaz u internet su, u stvari, Facebook, Instagram, TikTok, to su ulazi na internet, nije Google. Previše dajemo, mislim, Google ima neverovatan biznis model i zato je to toliko moćna kompanija. I vjerojatno ima, mislim, svašta nešto, ali kažem, konzumacija interneta trenutno se vrši preko društvenih mreža i tu su stvari informacije gde mi konzumiramo najveći deo informacija. Slažem se. A da se vratimo mi na influencere i na njihov uticaj i na potrošače. Neke uh-huh. istraživanja su potvrdila da čak, ja mislim, preko 50% ljudi veruje kada influencer preporuči nešto na društvenim mrežama. Da. Mi smo se smejali influencerima i vidi ovog, ovi se glupira, sve okej. Okay. Ono što ljudi ne razumeju, šta se stvarno dešava, je u budućnosti influenceri će biti otprilike najbogatiji ljudi na svetu. I ako neko malo ono, bolje razmisli, možemo da vidimo, u stvari, kako bi rekao, kako da ovo objasnim. Ok, ajmo ovako. Znači, kad smo krenuli da gradimo celu ovu priču, ono, kao, oni koji su bili stvarno uspešni su ljudi koji su počeli da prave infrastrukturu, znači Apple-ovi, Androidi i to su ljudi koji hardware. Su počeli, hardware koji je došao do nas i mi smo mogli koristiti. Okay. Kada, znači sledeći layer toga su u stvari došle aplikacije. Tako da su ljudi koji su počeli da prave aplikacije, da, su bili nenormalno bogati, to su Facebookovi, Instagrami, TikTokovi i ostalo. Sledeći layer, znači, i ti gledaš to iz, sa strane konzumenata, znači mi ko konzumiramo to. Sledeći layer su influenceri, znači ljudi koji žive, zamisli da su to kao aplikacije na TikToku i to. Znači, to su tačke gde mi počinjemo da verujemo i gde u stvari su u čvorištu između, da kažemo, interakcije sa brendovima, interakcije sa proizvodima, sa uslugama. Znači, ta čvorišta, kao što vidimo, oni zarađuju najviše para. Mm-hmm. Tako da ako razmišljaš koliko je bitan influencing, ja mislim da u budućnosti je to sve i sja. Mm-hmm. I oni će stvarno biti mnogo, mnogo bogati. Tako da ljudi koji slušaju ovo možda da razmisle, aha, kako ja da postanem aplikacija na TikToku, mislim, odnosno influencer na TikToku, jer to je ključno mesto. Kako utiču na nas, očigledno utiču nenormalno, očigledno svi gledamo kremice, čime se mažeš i onda ideš kupiš. Kako se zove, od Dunja... Jovanić. Ne, I'm fashion babe. Dunja Jovanić. Ok, da. Kako se zove ona luda, ova, kako se zove, voditeljka? Jeremić. Jovana. A Jovana. Ok, Petar je disleksik, jej, nema pojma ništa. Ok, rekla je u jednom intervju da je izbacila jedan klip i da je prodala šleper krema. Ljudi, svako ko se bavi biznisom, šleper bilo čega prodati... I je nenormalno teško. Je nenormalno teško, stvarno. I da jedna osoba ima tu moć, naravno da će biti mnogo bogata. Znači, iz te,
I by the way, mislim, mi kada pričamo o influencerima, ljudi ne razumeju jednu vrlo bitnu stvar. Brendovi treba da postanu influenceri. I to je ono što moja agencija pokušava da uradi. Znači, brendovi koji imaju finansijsku moć, kao mogu da izguraju, znači, kao neki znači, influencer bukvalno nema leba da jede, ima neku kameru i to je uradio. I onda gledaš zašto brendovi to ne rade. Brendovi ne rade zato što nisu u materiji, ne razumeju, ali ako brendovi postanu, da kažemo, te aplikacije na TikToku i da oni će imati mnogo veliku moć. Sa druge strane, kažem, influenceri su zauzeli tu poziciju, bukvalno izgurali brendovi, što meni je fantastično i neverovatno. I tamo gde ja vidim u stvari jedan deo, pogotovo u Srbiji, koji se ne razvija, a mislim da ima veliki potencijal, su u stvari business to business influenceri. Jer ti u tom trenutku, znači tebi više ne treba, ne moram da imaš 300.000, pola miliona pratilaca da budeš influencer. Tebi je dovoljno da tebi veruje 100 firmi. Bukvalno 100 pratilaca. Ali ako ti recimo si u industriji recimo proizvodnje dizalica ili nešto što znaš kao kad prodaš ono, nešto što ima vrednost 10 miliona evra, znaš, i desetoro ljudi koji su kupci toga ti veruju, firma koja prodaje dizalice neće imati nikakav problem da ti plati 50.000 evra da ti napraviš oglas za njih. Ja prvo što se njima isplati, ono, jer je njima marža tamo ne znam, 500.000 evra, ko zna koliko. Tako da ti mikroinfluenceri, business to business influenceri, ja mislim da će da dožive jedan veliki procvat, jedan boom, iako malo ljudi će znat za njih, jer pričaju fucking o dizalicama, kapiraš, ali tu će biti neverovatno velika količina love. Bitno je da ih pravi ljudi prepoznaju na mrežama. Ne, naravno, znaš, mislim, ti moraš da budeš stručnjak za dizalice i moraš da razumeš sve o tome i moraš da bi, zašto bi tebi neko verovao, verovatno zato što, znaš, kao, si stručnjak za to i moraš da imaš kompetenciju u tom polju. Tako da, i by the way, to su sve slobodna polja. Sva ta mesta, sad što sam ti rekao, u Srbiji je stvarno, ja ne znam da li je neko stručnjak za dizalice ili, znaš, kao za građenje zgrada i za beton i za neke takve stvari, znaš. Tako da, to dolazi i bit će vrlo zanimljivo. Da, influencer, apsolutno, super bitna stvar, mislim. Sad, malo pre si pričao o tome da bi brendovi trebali da budu zapravo, da preuzmu primat kao influenceri. Da. Pošto imaš agenciju i radiš sa određenim brendovima i firmama, na koje probleme nailaziš sa klijentima? Šta oni to ne žele da bi bili bolji na društvenim mrežama? Šta ih koči? Da, ovako, koči ih sistem od koga je sačinjen sam brend. To je problem. Jer sistem je, znači, ti kada pričaš sa vlasnikom firme, on, njemu je bitan bottom line, znači bitno je koliko firma generiše novca i koliko tog novca ostaje u firmi. Sad kad pričaš sa recimo direktorom marketinga, njemu je bitno u stvari koliko je bilo prodaje, kapiraš. A koliki je profit manje više, zato što on ne utiče, mislim možda i utiče na stvaranje cena, ali znaš kao njega indeksiraju po jednom, da kažemo KPI, Key Performance Indicator. E sad, kada pričaš sa brand menadžerom koji je još ispod, njega briga u stvari da li je sve po PS-u, da li je logo stoji tu, da li je grafički identitet, bla, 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 bla. Tako da, što niže ideš, u stvari njih sve manje i manje briga za suštinu te firme. Njega zanima njegov posao, kapiraš. I kako će da bude njegov posao, tako što neće da napravi grešku, to je prva stvar, a da napravi nešto dobro, znaš kao, da li ti je bitnije da ne napraviš grešku ili da rizikuješ da napraviš grešku, a u stvari da to bude dobro. Svi će kaže, zajebi me, ono, kao ja imam kredit da otplatim, ono. Tako da, znači, sama, da kažemo, struktura toga je napravljena kontra inovacije, kapiraš. I to je glavno kočenje. Ok, i sad imamo, recimo, TikTok. Ili na kraju krajeva i Reels, mislim, ili short format video, koji zahteva nešto što je apsolutno u kontradikciji njihovog načina razmišljanja o marketingu. To je televizijski oglasi, to su billboardi, to su takve stvari, kapiraš. I to je tradicionalno funkcionisalo, kapiraš, i sad pokušavaju uporno i ne funkcioniše, ne znaju zašto, mislim, što najgore kao ne znaju zašto. Ti marketing direktori, brand menedžeri i svi ostali, svi sede na TikToku i svi listaju Reels po ceo dan.
I onda uzmu, kada dođu na sastanak kreativni, dođu i kaže, e, ali možda bi mi trebali da napravimo televizijsku reklamu i da... Druže, ono, šta se desi, koji kako uspeš da ne razumeš, meni nije jasno, stvarno. Ja mislim da je možda zbog ovoga što sam rekao da ih je strah za svoje pozicije, ali kažem, kao da nisu, kao da, znaš, stave neku tuđu glavu. Kao da imaju strah od inovacije. Da, ja ne znam, kao da stave drugu glavu i kaže, ovo smo uvek radili i to ćemo da radimo. Tako da, to je najveća greška. I onda oni koji pokušaju da naprave, kažemo, ok, mi ćemo da napravimo svoj TikTok, oni kažu, ok, ovo je reklama koju smo stavili na televiziju, stavi tu. Naravno da ne funkcioniše. Ili kaže, jaj, pa tu nije fancy klip, ovo ono. Naravno da ne funkcioniše. Znaš, kao fancy klipovi sa dubinskim oštrimnama nigde ne idu. Zašto nigde ne idu, jel ti znaš? Šta misliš, zašto ne uspevaju fancy klipovi na TikToku? Ne deluju realno, nema nekih, mislim, a kada sve izgleda upeglano, izgleda veštački. Moje mišljenje. Možda da se grešim. Da, druga stvar. Stvar je da podsvesno, pogotovo mlađa generacija, kaže, aha, ja da bi dobio taj klip, znači to nije snimano telefonom, ja znam kako izgleda klip snimljen telefonom, ja da bi dobio taj klip, ja sam morao da uzmem nekog za svetlo, da nekog, mislim, to on ne zna, ali kažem, podsvesno. To košta nešto. Ako nešto košta, ti hoćeš od mene nekako da naplatiš. Znači, ja znam da je neka igrica unutra i nekako ću ja na kraju tebi da dam pare, ali ne znam još ovo kako. Tako da, bolje ja niti da ne ulazim u taj tvoj džibriš i samo ću da sklisnem. A onda ovi koji su krenuli, kažu, jo, vidi, platili smo agenciju i napravili ono, nabudžili sve i ništa nije, a TikTok ne funkcioniše, idemo mi na TV, kapiraš. I to se dešava. I to su glavni problemi zašto firme puštaju bukvalno polje influencerima da ovi harvestuju, znači da haos totalno. Što je okej, što je super. I trebaju firme da potonu, znaš. Jer sa pojavom svakog komunikacijskog kanala imamo gomilu firmi koje umiru i gomilu firmi koje uspevaju. Firme koje uspevaju su razumele komunikacijski kanal, firme koje umiru nisu. Tipičan primer, Procter & Gamble. Mi kad smo dobili televiziju, Procter & Gamble je vrlo brzo razumeo kako treba komunicirati na televiziji i zato je on eksplodirao, kapiraš. Zato će sada polako da potone. Amazon vrlo je brzo skapirao kako funkcioniše Google i PPC oglasi i našao je konverziju cost effective i samo je rekao pup, i Amazon je postao Amazon. Mislim, imamo milion primjera. Wish na Facebooku, ista stvar. Na TikToku Scrub Daddy, ne znam da ste videli ovi sunđeri. Da. What? Sunđer čovjek trilioner je postao. Mislim, ali kažem, i ako umire, znači neko mora da Vileda verovatno neće više da prodaje sunđere i tako dalje. Tako da, ko prvi zgrabi komunikacijski kanal iskapira kako funkcioniše, on je pobednik. Tačka, doviđenja, imamo toliko primjera da nema šta. Mislim, na kraju krajeva je common sense, znaš. Sad kada pričamo o influencerima, oni su, da kažem, neka istorija kako smo krenuli uopšte sa tim online uticajnim ljudima od 2002. godine kad su krenuli blogovi, pa smo prešli onda na Facebook, pa smo onda 2010. dobili Instagram, pa smo sad došli do TikToka, imamo poznate i na TikToku uticajne ljude, ali se krajem prošle godine pojavio nov neki pravac de-influencing, de-influenceri. Kako ti to komentarišeš? Šta se tu dešava? Ja mislim da to nije ništa. Misliš da je to prolazni trend? Pa mislim da je to stabilizacija tržišta, kapiraš. Jer kada nešto previše izraste, mora, znaš, da ima to. Ali, znaš, influenceri nigde ne idu. Iz prostog razloga, kao što ti rekao, oni su ključno vezivno tkivo i postaju sve više između faktički firmi i konzumenta, znaš. Kao, da, neki su overrated, neki su, znaš, neki pričaju o gluposti. Evo, sve više i više vidimo naši influenceri, ajde da ne pominjem koje, ali znaš kao, već su krenuli ko oni časopisi što dobiješ u sandučetu, znaš, ako drže, mislim, aj nešto da, aj neki value, ono, kao, koliko ćemo više prašak, ovo, znaš, mislim, krema, znaš, kao. Tako da, ja mislim, kao što sam rekao, kao onaj pedofil, mislim čak nije pedofil, kao onaj deda na televiziji što nije znao još uvek, pa kao skido barbiku, to se trenutno dešava. Ja mislim da polako ćemo mi da naučimo i vrlo brzo se učimo jer dobijamo feedback. Tako da ljudi i dalje gledaju, mislim, ako opet pogledaš,
ti influenceri pakuju te produkte u neki zanimljiv način i očigledno taj način ljudi vole da gledaju. Ali kažem, mislim da neki prelaze tu granicu i vidjet ćemo vrlo brzo influencere koji će manje da, ja to zovem ask, manje da traže i više da daju i oni će da budu uspešniji od ovih koji samo, sad je ovo, sad je ono. Tako da, kažem, to je evolucija cele industrije, što je super i mi smo samo svedoci toga i gledamo i navigiramo u tome. Mm-hmm. Mislim da sve je okej. Da li u Srbiji influenceri mogu da žive od svog posla? Stvar je ovako, zavisi koji je biznis model iza toga. Znaš kao, od YouTube-a treba stvarno da imaš nenormalnu količinu pregleda da bi živeo lagodno. I nije nemoguće, mislim može, imamo dokaze da ljudi mogu. Ali mislim da je dosta lakše, jer smo mi manje tržište, dosta je lakše da u stvari napraviš, da kažemo, sistem gde će recimo neko sponzorisati tvoje klipove i ovo što radi influencer, da kažemo, ok, platit će ti za jedan klip ili za koji god biznis model imaju. Mislim, definitivno ne da mogu odlično da žive. Jer ono što se dešava, vi ste, da kažemo, komunikacijska kuća, mislim, raspadaju se veliki mediji i to je sve. Jednostavno, pažnja više nije na televiziji i sad, kao znamo koliko novca je išlo u televiziju, uopšte u sve medije. Taj novac se polako seli na internet. Ja ne znam zašto je to i dalje polako, ali mislim, znam, zato što je, mi smo uvek ovako radili, ali pući će to vrlo brzo, mislim, ali nije ni bitno. I sad, gde će taj novac da ode? Znaš, otići će kod ljudi koji drže eyeballove, koji drže konzumente. Tako da, ja mislim da ovo je, mislim, ne mislim, vidimo po trendu koliko se seli keša na digital što se tiče oglašavanja i taj trend je uzlazna putanja i to nema šta mislim. A šta se dešava sa monetizacijom TikToka u Srbiji? Pa mislim, dešava se, možeš da monetizuješ, ali dalje, ja kažem, to su mali novci. Sad, mislim, pregledi se teško monetizuju i fora je da možeš, ne, apsolutno funkcioniše, ljudi žive i bit će sve bolje i bolje. Sad vidimo programe gde dele maltene 50-50 zaradu, ali mnogo je lakše da imaš stabilna primanja, jer ti na TikToku ćeš da budeš, aha, da li će meni neki klip otići viralno, ono, otkud znam, mislim, to je malo sreće, naravno, imaš skila i znaš da li si dobar ili ne, ali mnogo ti je bolje da kažeš, ok, pošto ja hoću svaki mesec da imam određenu količinu novca, da li imaš kredit ili bilo što, nije ni bitno na kraju krajeva, ti je mnogo lakše da nađeš neke firme koji će da u stvari podrže tvoj kanal i da budu tvoji sponzori i dogovoriš se recimo za mesečni neki subscription i kažeš, gledajte, plaćite mi mesečno toliko i toliko i onda si ti miran. Ako šta god da se desilo sa kanalom, ti možeš to da preživiš. Tako da, znači, name of the game je da ti imaš što veći, što viralnije stvari, odnosno da dođeš do što većeg broja ljudi. I onda, da kažemo, možeš to da monetizuješ. Ako imaš taj sistem, ja predlažem, samo mislim, najlakše je ovako, da jednostavno se dogovoriš sa firmama koji će da sponzoriš tvoj sadržaj. Mm-hmm. Kada pričamo o uticaju na različitim društvenim mrežama, na primjer, jedna uticajna osoba je jako popularna na TikToku, ima milion pratilaca na TikToku, dok na Instagramu ima mnogo manje. Šta se tu dešava? To sad različit sadržaj, on više odgovara TikToku i publici koja je na TikToku ili šta se tu dešava? Pa ovako, znači to je sad malo kompleksne pitanje. Ok, znači prvo, broj pratilaca na TikToku je apsolutno irelevantan. Znači, kada pričamo o social grafu, nije bitno, možeš nula pratilaca da imaš i tvoj klip će da ode na milion ako je dobar sadržaj. Tako da, broj pratilaca, tačka, završili smo. Šta je bitno što se tiče broja pratilaca je eventualno ako ljudi više koriste, a znamo da ne koriste toliko pošto TikTok ima više feedova. Mm-hmm. Ti si obično na For You page-u, mislim, feedu. Ali imaš i drugi feed gde su ljudi koje tebe odnosno koje ti pratiš. Tako da, da, tu možda ima. Za live može da ima malo veze broj pratilaca, ali kažem, znači nije toliko bitno. I na početku na TikToku si ti vrlo brzo dolazio, znači ako si izbacivo nešto što je na srpskom, vrlo brzo si došao do ljudi koji će te zaprati. Sada je dosta teže. Ali opet, nebitno je. Sa druge strane, na Instagramu je bitno zato što, kao što smo rekli na početku, neki komunikacijski kanali su i dalje u social grafu. Tako da koliko imaš pratilaca je bitno. Za Reels nije bitno.
Tako da, pitanje je bilo zašto je ta diskrepanca u broju lajku, u broju pratilaca, bukvalno zbog toga. Mm-hmm. Ali, glej, ti ako si bilo gde da ti imaš dostup do ljudi, ti možeš da ih pretočiš na druge platforme. I ja savjetujem stvarno ljude da to rade. Znači, ako se oslanjate, ja sam dobar na TikToku, ja sam dobar bilo gde, zaboravite to. Znači, moraš da si što manje ranljiv. Da danas, sutra, neko će smisliti, ok, nema više TikToka, evo vidimo šta se radi sad u Americi. Ili nema Instagrama, ili šta god da je. Ne smeš da dovedeš sebe u poziciju da si toliko ranjen. Znači, pokušaj da sa mreže prebaciš na drugu mrežu, da ostavljaš deo sadržaja, da kažemo, 13-13. Deo sadržaja koji je vidljiv samo na jednoj mreži, recimo na YouTube-u je duži kontent, na Instagramu ću da dam neke stvari, možda malo duži kontent opet ostaviš na TikToku, da ima razlog zašto da te prati na više platformi. Bitno je. Bitno je, jer nikad ne znamo šta će da se desi. Znači, prisustvo zapravo na svim digitalnim kanalima je bitno. Ne bi ljudi trebalo da se oslanjaju samo na jedan. Apsolutno, apsolutno. Ja, znaš, i što ljudi ne razumeju, to je fantastično, je da ako ti, znaš, na Instagramu je najteže da se probiješ. Znaš, mislim, kao svi se fokusiraju tamo. Tamo da je to kao da si na sred Trga Republike i svi nešto pričaju i kao kako ti da dođeš do izražaja uopšte. Ali imaš, znaš, kao, još neke, znaš, ulice gde se ređe šetaju, znaš, ono, kao, u Čika Ljubinoj, je nešto, vikneš još onako rezonuju, znaš, kao, baš može da te svi čuje, ono, kao, to je možda Snapchat, kapiraš, to je možda Pinterest, znaš, tamo ako si all in i kreneš stvarno da dominiraš, znaš, tamo i dalje nenormalno puno ljudi, ako stvarno nešto drmeš tamo, vrlo brzo će da te opaze. Tako da ti moraš da vičeš tamo gde je najmanja gužva. Mm-hmm. Znaš, i na taj način polako da te džepove ljudi polako skupljaš, znaš, na Discordu, na tim nekim delovima gde, da kažemo, nije tolika buka. To je ono što ja svim svojim klijentima, pa ono, pričam, čestitati novu godinu na društvenim mrežama je ništa vredno. Stvarno, niko ne vidi. Svi tada čestitaju nove godine. Ili slati rokovnike za novu godinu. To je čibriš. Znači, ja ako dobijem još jedan rokovnik za novu godinu, znači, mislim, tačno viš, ok, ovi ljudi nemaju pojma šta rade. Znači, ti trebaš da mu pošalješ rokovnik ili ne znam. Ne, najbolje da pošalješ, recimo, dres Partizana, ako neko navija za Partizan, kada Partizan pobedi, kapiraš. E, to je dobar gift. Poslovni gift. Znam da vi imate business to business. Znaš. Tada se šalje. Tamo žena, brate, ne čestite. Kapiraš? Nikomu ne čestite. A to je njemu bitno, najbitnije. Izmisli dobio od vas kao napred naši. Gotovo. Zabetonirao si ga, doživotno je tvoj. Nema šta da dalje da se priča. Znaš. Ali svi smo za novu godinu, šta ćemo mi? Ja ću da stavim kožni rokovnik pa da bude gravur. Mislim, shut the fuck. Glupost. Ja. Ne znam kako smo opet došli do ovoga. Rumbling of the madman. Dobro, ali dođe ti klijent i ti mu kažeš Snapchat, Pinterest, to su manje, da kažem, popularne mreže u odnosu na TikTok koji svi znaju za TikTok. Mm-hmm. I onda on kaže, a šta ću ja tamo? Da, ma ne znam, pa hvala Bogu, pa nije, super, kaže, jej, bit će više prostora za mene. Naravno da to naši klijenti nema šanse, mislim. Naši klijenti imaju još uvijek problem sa TikTokom, znaš kao. Ali ja kažem za ljude koji hoće da uspeju, koji razumeju dinamiku ovu, šta se dešava, kao što smo rekli, telefoni, aplikacije, influenceri, njima će biti bitno, znaš, kao svaki, znaš, kao meni je uvijek bilo, ja imam samo 1500 pratilaca. Pa šta? Jesi ti bilo, znaš, stavi 1500 ljudi na gomilu. Ja uvijek zamišljam, moj razred je bilo 30 ljudi. Mm-hmm. Ako staneš pred razred, 30 ljudi je dosta ljudi. Znači, kao staviš 10 razreda, kapiraš, ovako na gomilu, to je meeting. Ti nisi zadovoljan, to je 300 ljudi. Ti nisi zadovoljan za 1000 i pol ljudi koji hoće nešto da čuju o tebe. What the fuck is wrong with you, man? O čemu pričaš? Nije pitanje ljudi, pitanje tebe. Pitanje šta ti to pričaš, odnosno da li ti uopšte give a fuck za te ljude. I to se vidi. I tačno se vidi te influenceri koji su samo kako ja do sponzora? Druže, čekaj, brate, koju ti vrednost uopšte daješ? Zašto bi ja uopšte tebe slušao? Koju ti kompetenciju imaš da bi bilo ko tebe slušao? Znači, 1500 ljudi da te prati je mnogo ljudi. Znači, je problem da mi smo se izgubili u brojevima, izgubili smo se u tim stvarima. Tako da, ako ti dominiraš nekom populacijom na Pinterestu žena koje gledaju kako da ofarbaju vrate i te neke, šta god da je, mislim, na Pinterestu ima stvarno svašta,
Imaš 1500 žena koje su oduševljene tobom, oduševljene zato što daješ neverovatan kontent, ti možeš da uzmeš prodati što god hoćeš, možeš ram za sliku, neku inovativnu, što god, ti ćeš prodati svima njima to, da prodaš, ono, ne znam, 500 komada, da ti je marža 2 evra, evo ti 1000 evra, kad priješ, mislim, vrlo je lako posle monetizirati, ili monetarizirati, ok, nije bitno, ali je pitanje da li tebi ljudi uopšte veruju, ili si ih ti dobio na follow on follow, kad priješ, who gives a fuck. Da. A sad kada pričamo i o veštačkoj inteligenciji, u poslednje vreme se dosta priča o tome. Dok sam istraživala za ovaj razgovor, u jednom od tvojih gostovanja ti si predložio voditelju da se spremi tako što će da ode na ChatGPT da pita da li poznaje gosta koji gostuje, to jest tebe, i šta bi pitao veštačke inteligencije, šta bi tebe pitala. E, ja sam to htela da isprobam. Ja sam to uradila. Pa da, ja sam deindeksiran, ja mislim, na... Da. Jel nije znao ko je Bing je znao ko si. Znao je. Da. Ok, dobro. Čak mi je ponudio 3-4 osobe koje se zove Petar Vasić i pitao me je koju tačno želiš od njih. Aha. Ja sam rekla, želim Petra Vasića, vlasnika agencije Vasić Media. Okay. I pošto Bing ima 3 mogućnosti da mu tražim odgovor, precizan, balansiran i kreativan. Ja sam krenula sa preciznim. Precizan odgovor, to jest Bing nije želeo da ti postavi nikakvo pitanje, rekao je da je on chatbot, jeste, i on ne zalazi u to. Međutim, kada sam mu tražila kreativan odgovor, on je postavio pitanje. Rekao je, evo, na primjer, ja bih postavio sledeće pitanje Petru. Okay. Kako si došao na ideju da se baviš marketingom na društvenim mrežama? Šta te motiviše da stalno učiš i inoviraš u ovoj oblasti? Mislim, hoćeš da ti odgovaram sve te stvari ili... Ajde. Dobro, sa 2 rečenice. Ajde. Pošto ja... Znači, kako si došao na ideju da se baviš marketingom na društvenim mrežama? Znači, zato što sam napravio prvu firmu i shvatio da mi je tu drive, da je, mislim, da je to sales, da taj, da kažemo, marketing, ajde, da kažemo, sales engine, ja to tako, mislim, tako ga vidim, je krucijalan za svaku firmu i shvatio sam da imam afinitet do toga, ja sam rekao, ok, to je to. Mm-hmm. E, drugo, i studirao sam to. Šta te motiviše da stalno učiš i inoviraš u toj oblasti? Pa, ne samo ta oblast, generalno inovacije, ja, ono što mene fascinira je svaki, da kažemo, leverage koji se tehnološki pojavi, koji može civilizaciju da pomeri u napred. To mene fascinira. To su bile društvene mreže, sada je AI. Uh-huh. Kako uspevaš da balansiraš između svojih poslovnih i privatnih obaveza? Mislim da se to... ne balansiram, stvarno. Moj život je takav i sve je, da kažemo, integrisano jedno u drugo. Tako da, znaš, ja živim igrom slučajeva na negde 11 metara od moje kancelarije, tako da u susednoj zgradi i bukvalno se... Ali, ne znam, mislim, ne balansiram. Samo uživam. Samo živim ovo i super. Ja. Mm-hmm. Da li imaš neki savjet za mlade preduzetnike koji želi da uspeju u digitalnom marketingu? U digitalnom marketingu, mlade. Pa, ako si preduzetnik, znači digitalni marketing će biti deo tvog života, definitivno. Ono što stvarno svima kažem, moraju da povećaju rezoluciju tog problema. Da uprljaju ruke, da izbacuju postove i da razumeju šta se dešava. Jer samo, pročitao sam blog da u Americi, hook treba, shut the fuck up. Ono, moraš da uzmeš, da odradiš sam, da pogledaš retention graf, da vidiš gde ljudi otpadaju, znači da povećaš rezoluciju problema i onda će postati briljantan u tome. To je to. Ali imamo i naša pitanja. Aha, okay. Vezano za veštačku inteligenciju. E sad, da krenemo od toga kako se predstavlja veštačka inteligencija i u filmovima, i u serijama, i u medijima. Imamo niz filmova gde se čovjek zapita, pa bože, čekaj, jel treba da se plašim ove veštačke inteligencije? Da li treba da se plašimo AI-a i tehnologije te? Da. Naša je, inače, moja firma, pored usluga koje nudimo, marketinških, nudimo faktički i treniranje chatbotova. Znači, ako vam treba customer support, odnosno, što se zove? Pomoć. Korisnička pomoć? Korisnička pomoć, da. Mi istreniramo chatbot sa vašim informacijama da može da zameni stotine faktički ljudi, pritom radi dan, noć, znači fenomenalna stvar. Sličnu stvar možemo da vam uradimo sa vašim HR-om, znači ne morate više da imate HR-a, nego može bot da se istrenira. Tako da razumem stvarno kako stvar funkcioniše. I funkcioniše tako što to nije biće. To je prva stvar koju mi moramo. Iako izgleda kao da je živo, to nije biće. Znači, to je tool. To je prva stvar.
Druga stvar je da, pošto je tool, on nema neke etičke kodekse, nema ništa, mi ne možemo od njega da očekujemo da će on bilo šta da, ne znam, nije, znači, on kako ga isprogramiraš, tako će da funkcioniš. E sad, problematika ovoga je da u sredini, da kažemo, postoji nešto što mi zovemo black box. Znači, nešto što mi ne znamo tačno kako on u stvari odradi neke stvari. Jer on u stvari ima jednu ideju predikcije koja je sledeća reč. Recimo ako pričamo o large language modelima, LLM-ovima, kako ga zovu. Znači, on samo vrši koja je predikcija, šta je najverovatnije da je sledeća reč. I to izgleda stvarno impresivno. E sad, ako krećemo da vršimo simulaciju gde će to da ode, mi vrlo brzo vidimo u stvari da zamenjuje naše poslove. I sve što mi znamo, on zna dosta bolje i sve što mi možemo da kažemo, odredimo mentalno, on može dosta bolje, dosta brže, ne treba da ga plaćaš, dosta jeftiniji, odnosno skoro da je besplatan. I on zamenjuje, trenutno zamenjuje, da kažemo, 80% našeg rada. Ono što ostaje na nama je u stvari, recimo, da kažemo, fizički da se... tipično, recimo, kod nas mi koristimo dosta... Svaki segment moje firme koristi AI. To je bila naredba prvog, u stvari, krajem novembra, kad se ChatGPT pojavio i mi smo samo integrisali. Sve sad već koristimo različite AI-eve za svašta nešto. Ali recimo, ako kažemo sales kod mene, AI trenutno može da analizira lidove, znači ko sve je eventualno naša stranka, da vidi njihove LinkedIn profile, da generiše LinkedIn poruku kako će da startuje tu osobu u zavisnosti od toga šta je, ko je i šta je. Onda može da se dogovori sa njim za sastanak, da ubaci taj sastanak u Google kalendar i bukvalno samo da obavesti sales team, kaže, imaš sastanak tada i tada i sa tim, ovo je kontekst koji imamo, kapiraš. Tako da, i onda sales čovek mora da se pojavi na sastanku i to je to. Znači, od 100% njegovog rada, on odrađuje sada samo 20%. To se dešava i sa dizajnerima. Ok, hoću nešto da izdizajneram, recimo website, generiše mi tu, ovaj odradi 90% od ideje, koncepta, layouta i sve ostalog, i onda dizajner uzme i onaj foto finish, ono faktički ga sredi tačno kako treba. Jel, recimo, Midjourney je imao probleme, ne znam, ono, napravi čoveka sa 17 prstiju, ne znam, i takve stvari. Sad je to, by the way, rešeno. Ono. Ili nije mogo slova, uvijek je sa slovima imao problem. Sada je i to rešeno. Imamo Floyd, Deep Floyd AI, ili tako nešto se zove, nije bitno. To je, Stability je izbacio ovaj... Stability je nešto slično kao OpenAI, i imaju, ne znam, Stable Diffusion i ostale stvari, ali nije ni na kraju je bitno. Ali ono što vidimo, znači, jede naše poslove, ne do kraja, nego ima još taj photo finish, koju mi ćemo da držimo možda još kojih par meseci, možda godinu dana, i onda je kraj. Sa druge strane, ostaju, da kažemo, vodoinstalateri, ostaju poslovi koji su fizički. Manualni, fizički, aha. Ono što sam ja mislio da će još uvijek to da se drži neko vreme, ali evo, pre 3-4 dana je izašao prvi klip od Boston Dynamics-a gde su ubacili ChatGPT u robota, u onog psa, mislim, ono što je. Da. Tad sam shvatio da je i sa njima kraj. Mi možemo sada da tu debatiramo šta, kako, gde, ali ovo su činjenice i... Ako samo pogledamo otpuštanje u IT industriji, recimo sa strane Facebooka, Googla, Microsofta, mislim, evo sada je Facebook izbacio četvrti krug, još 4000 ljudi je otpustio. Znači, razmišljamo kao zašto se to dešava, zato što oni vide ovo. Ne znam koliko ste upućeni, ne znam, AutoGPT šta radi. Ko zna, niko ne zna. AutoGPT, otprilike ChatGPT smešan naspram AutoGPT-a, mislim. AutoGPT... Holy fuck, ljudi, kraje. Evo, čisto da vam kažem sad, kraje. Ja svaki put kad idem kroz ove misaone simulacije šta će se desi, ja mislim da je kraj. Ali kraj, mislim, ovog vida... Sveta kakvog poznajemo. Sveta kakvog poznajemo. Ovo šta radi AutoGPT. Znači, on je povezan na internet i ono što on radi... Znači, mi smo, ajde ovako, 15 godina smo mi živjeli u Google svetu gde smo mi srčovali. Srčuješ za informacijama. Krajem novembra došao je ChatGPT gde smo iz searcha prešli u direktno traženje odgovora. Daj mi odgovor, daj mi to i to ja hoću. Ovo je jasno tebi. Znači nisi morao više da tražiš, ti razmišljaš, on ti je dao odgovor. Sa AutoGPT-em ti ideš direktno na cilj.
Kažeš, uradi to i to. I on kreće da radi. Znači, šta on radi? On kaže, ok, napravi mi, ne znam, ajde da banalizujemo, najbolji tweet u vezi AI-a. Ok. On iz tog, da kažemo, prompta, upita, on u stvari generiše taskove. Ok, šta se treba da se desi? Treba da se desi, prvo moram da istražim internet sve što se priča o AI-ima. Ok. I on generiše agenta novog koji kaže, ti idi i istražuj. Šta još treba da se desi? Treba možda da istražim sve hashtagove koji se koriste na Twitteru. Ok, nov agent, ti radi to. Onda treba možda da napravim vizual, pošto verovatno najbolji tweetovi imaju svoj vizual. Ok, agent, crtaj mi to. Onda trebam, kada sve to napravim, da testiram, AB testiram koji tweet najbolje ide. Ok, i onda kreće da testira. Sve, i on nestaje dok ne završi i kaže, ovo ti je najbolji tweet i ovo će biti najviralniji tweet u vezi AI-a. Ako pogledamo šta u stvari on uradio, on je odjednom napravio hijerarhiju jednu, gde ima menadžera, gde ima zaposlene, gde ti zaposleni, ako je prekompleksno, opet naprave svoje taskove, imaju nove zaposlene, tako da u sekundi on može da generiše recimo 300 ljudi, 1000 ljudi, koliko god treba, da odradi task. I on nestaje, pritom to moramo da razumemo, on nestaje dok ne završi. Ok, drugim rečima mi možemo da pričamo da mi imamo jednu organizacionu strukturu koja može da se izgradi u sekundi istreniranih ljudi, agenata ljudi, odnosno agenata koji se ponašaju kao ljudi, razumeju svoj zadatak i rade besplatno, savršeno istrenirani, bez kašnjenja na posao, bez prigovaranja, bez svađanja sa kolegom, znači to smo sve zaboravili. Drugim rečima, oni preduzetnici koji su preduzetnici će za ovo vrlo da razumeju, mi možemo da skejlujemo ljude. Prvi put u istoriji mi možemo da skejlujemo ljude. Mi recimo, ti ako hoćeš da napriš firmu, ja sam imao u Sloveniji, odnosno u nemačkoj firmu koja je imala prilično dosta zaposlenih. Znači, od, da kažemo, tri prijatelja, hoćeš da skeluješ firmu do 100 zaposlenih. To je pakao. Bukvalni pakao. Da ti napraviš standardizovane procese, učenje, mi smo imali akademije, da ti ne pričaš šta, da ih testiraš, da je ovo, pa on dođe, pa nije tako, pa ih tvikuješ, pa menadžer koji drži 10 ljudi, pa ovaj drži, znači pakao totalni. Mi sad to možemo u sekundi, ja ne pričamo, u sekundi ovaj napravi 1000 zaposlenih i uradi šta god hoćeš. Tako da mi imamo sada jednu vrlo zanimljivu poziciju, da ne kažem vrlo opasnu poziciju, gde ti imaš ogromne strukture, ala Microsoft, Google, Facebook, koji zapošljavaju desetine hiljada ljudi, koji su samo shvatili šta se upravo desilo i počinu da otpuštaju. Jer mi imamo timove od po 5 ljudi koji sada izbace software koji ima iza sebe AI, koji u trenutku kad mu treba 10.000 ljudi ih napravi i ugasi, ne mora da ih zapošljava, i pritom ne koštaju ništa. I počinju da budu ozbiljni konkurenti svim tim velikim firmama. Tako da ti ako gledaš sada, recimo, tržište investicije, investicioni fondovi su potpuno u haosu. Znači, investicioni fondovi sada se ovako gledaju, pogotovo recimo B round i C runda, gde ti investiraš po 20, 30, 100 miliona evra ili dolara u neku firmu, oni nemaju više gde da investiraju. Jer kaže, čekaj bre, ja ovom koji ima, njih je petoro, šta onda radi uopšte sa 100 miliona? Ne treba i ljudima više pare da bi uzeli napali Google, da bi napali Microsoft. To se trenutno dešava, znači sve se promenilo. Zato kažem, ChatGPT je bukvalno kao malo dete naspram AutoGPT-a. Ovo je monster koji gazi sve pred sobom. Tako da, ovaj, i to se desilo, by the way, pre 15 dana su izbacili AutoGPT, Ja, evo, moje predviđanje je vrlo brzo će, da kažemo, taj talas iz Amerike koji su shvatili firme šta se dešava. Mislim, ja imam koleginicu koja igra slučaja radi u jednoj američkoj firmi, kaže, za 3 meseca treniranja AutoGPT-a su sada već otpustili negde oko 40% svoje firme. To je, by the way, neka firma. Znači, to se trenutno dešava. Znači, ova inovacija jede sve pred sobom, to će vrlo brzo da se desi ovde. Ja mislim da mi imamo jedne 2 godine neke adaptacije na ovo. E sad, da li treba da se plašimo? Mislim, mi smo daleko od general AI-a, o nečemu što smo pričali, ono da super inteligencija zavlada i ne znamo šta će ni da razmišlja. To je i dalje, mislim, otkud znam, možda i nije toliko daleko, ali ja se nadam da je daleko. Ali ono šta je vrlo velika opasnost i ja pošto sam malo, mislim, ja sam završio faks na katedri za društvene nauke, ono, i meni je bliža sociologija i da kažemo, te mekše stvari. Ono što ja znam, ti ako gurneš 2% ljudi
ako imamo stratifikacijsku lesticu populacije, okay, ti gurneš 2% ljudi ispod ovaj nivoa gde ne mogu da zarade za život, ti imaš krv na ulici. Ti imaš, dolaze ljudi, razvaljuju vrata, kradu ti sve. Znači, mi imamo tu, taj scenario može da se desi, jer ovo sada, stručnici su rekli, kaže, negde oko 25% ljudi apsolutno su nepotrebni, mislim, mogu direktno da idu u penziju. Znači, mi imamo jedan veliki problem koji je sociološko-ekonomske prirode, koji može da nam se desi vrlo brzo, jer, znaš, kao mi ne možemo da ne koristimo to. Da. Jer moj kukured koji krene da koristi AutoGPT će da pojede sve nas. Znači, svi moramo to da koristimo. Ako svi moramo to da koristimo, mi samo krenemo da otpuštamo ljude. Jer ja moram da sam konkurent, jer će on svoj isti produkt koji ja dajem, će dati za desetinu moje cene. Jer nema opcije da ja optimizujem radne procese, dodatnu vrednost po zaposlenom. Nemoguće. Zato što ovaj ima 10.000 zaposlenih ovako iz trenera jednih savršenja. Naravno da može da mi izdominira. Drugim rečima, ja moram to isto da uradim. I onda moramo svi da uradimo. Znači, niko više nema posao. Toga se ja plašim. A koje je rešenje? Mislim... Ja, nema rešenja, to je fora. I to je ceo problem. Nema rešenja i mi, znači, kao... To je kao da kažeš... Sad su, ne znam, Elon Musk i Voznijak iz Apple-a i neke face koje su ozbiljne su rekli, aj da stavimo ovo na pauzu, verovatno ste to čuli, kao 6 meseci pauza. Prosto me začudilo da tako neki pametni ljudi uopšte mogu to da izgovore. To je bukvalno kao da kažemo, ajde da internet stavimo na pauzu. Ajde da se dogovorimo, ali da obećate svi, da niko neće internet da koristi 6 meseci. Svi bi rekli, prvo, sve mi zavisi od interneta, drugo, nemoguće. Tako da, možda, evo, ja jedino što mislim da možda... I dalje ti najveći AI-evi, na koji se naslanju, by the way, ti AutoGPT u stvari se naslanja na OpenAI, ali je koristi njihov API, da ne dajemo dalje. I oni imaju najveću kompjutersku moć, znači ti centri možda i dalje mi imamo moć da ih isključimo, znaš, ako stvar ode, se otrgne kontroli, ali opet, znaš, ti da isključiš ono Amazonov data centrum, znaš, kod ovo i dalje. Mislim da nema leka, ono, najiskrenije, mislim da je to, da smo otvorili Pandorinu kutiju i nema nazad. Pitanje je samo ko, kao posameznik, ko će kako da navigira. Dobili smo tehnologiju gde smo mi... Si gledala možda... To je, ja mislim, Superman, neka serija kad je on klinac. Ne znam se, jer to u stvari svi heroji imaju taj početak filma gde on tek provaljuje svoje super moći, kao, oh fuck, jo, ja mogu to, pa ne znam, mogu da letim. Mi smo tu. I ljudi koji kreću da koriste ovu tehnologiju shvataju da imaju super moći. I naš mozak mora da se privikne da mi imamo super moć. Da ja kad ti kažem, aj mi napravi, molim ti, istraživanje koje je o tweetu, o AI-u, ti će kažu, brate, treba mi, brate, 2 dana, gde ću ja to sve da pročitam. Ako mozak se ne navikne da ti možeš u stvari instrukciju da daš i da dobiješ istog trenutka, i to je super moć koju nismo do sada imali, znaš, ti nećeš moći da koristiš to. Tako da, ljudi koji budu konstantno koristili to, znači sebe da odvikavaš, idem na Google, idem na ChatGPT, će imati, razviće svoje super moći i znaće kako da lete i da sve to rade, i oni će toliko se odaljiti od celotne populacije, odnosno ljudi koji to ne koriste, će razlika verovatno biti kao između potpunih invalida i ljudi koji su atlete. To će biti vrlo brzo razlika. Veliki jaz. Da. Tako da to će da se desi. Znači, bit će spašeni verovatno ljudi koji razumeju ovu tehnologiju i nekako, znaš, ono, ljudi koji i dalje pričaju, ne, Midjourney pravi 10 prstiju, ono, pravi 15 prstiju, ja to neću, ja sam dizajner, ja kad dizajner napravi, pa kad se onoga, oni će jednostavno da nestanu, neće da bude ko industrijskoj revoluciji, ja neću traktor. Ja kad ono, brate, da, sve okej, sam traktor, te izdominirao, i to je to. Ne znam, strah me u stvari, evo, ekonomskih krize, socijalne krize, eto, tu je vidim najveću opasnost. I čega sve može, šta sve može iz toga da se izrodi. A mi smo do sada imali i u medijima i pisalo se svuda da veštačka inteligencija zapravo menja ljude na tim teškim manuelnim poslovima. Ali to zapravo sad sve pada u vodu. Da, pa svi, gledaj, svi smo očekivali to, jer je to najlakše da, pazi, sve što je precizno i repetativno mašina može dosta bolje da uradi. I tom logikom smo rekli, ok, mislim, by the way, postoje AI-evi, i znaš, tipa,
znaš, recimo AI koji navodi automobile da se voze, autonomous driving, ono. Oni su, da kažemo, uski AI-evi koji samo tu stvar rade. I kažem ti, apsolutno mogu da zamene vozača i to nije nikakav problem. Ali ono što se ispostavilo da large language, ti veliki jezički modeli, mogu u stvari da zamene našu kreativnost. I to na jedan takav način koji se nismo nadali, da mogu toliko da budu bolji od nas. Znaš, ja kad kažem, znaš, ko, ja imam kreativnu agenciju i ljudi koji sede i razmišljaju na onoga po ceo dan, znaš, ovo je bolje, ovo je jednostavno kreativnije. Jer, znaš, on nalazi korelacije koje su nama nevidljive, znaš, on može da vidi nešto što mi ne vidimo, jer on ima apsolutno, znaš, kao, zamisli da nikad ništa nisi zaboravila, ono. E, to je on. I ne samo da je to on, šta će on biti vrlo brzo, zamisli 10.000 ljudi koji nikad ništa nisu zaboravili, bilo ko, bilo šta da sazna, svih 10.000 automatski znaju. Znaš, mi ulazimo u to. Kako da se boriš protiv toga? Nema borbe. Ono. Mislim, mi to moramo da shvatimo. Tako da, da, on je preuzeo kreativu potpuno. On će da preuzme. Tipično, montaža klipova. Jeste videli ovaj premijerov plugin? Klikneš i ovo će da izmontira za 10 sekundi. Jeste videli kako on brzo montira? Tačno, zumira tebe, zumira mene. Kad je ćutanje, skine. Montažeri su čao. Gotovo kraj. Tako da, kreativni poslovi su najugroženiji, posle toga idemo dalje, ali kažem, sa ovim što sam ja video, i to možete da umontirate, ja ne znam da li radite to, znači kucaš na Boston Dynamics, ChatGPT, ovo je priča sa psom, ovim priča koliko imam baterija, šta treba, gde mi mislim, to je to. E sad da prokomentarišemo još ovu stvar. Naišla sam na internetu video gde navodno robot na traci u fabrici koji radi, posle 15 minuta rada na traci izvrši samoubistvo, po znacima navoda. Međutim, to sam posle istraživala i videla sam da zapravo nije on izvršio samoubistvo, nego je to bio neki showroom Agility Roboticsa i da se dešava da roboti još nisu do te mere razvijeni da mogu da rade, pa se dešava i da padnu. Svi znamo da AI uči iz podataka i baza koje je čovek napravio i da može onda i predrasude koje čovek ima da pokupi i da povuče od njega. Govorimo o nekoj dalekoj budućnosti, kada roboti ne budu želeli da rade manuelne poslove, teške poslove ili imaju svoju volju. Ok, znači, ok. Opet je to, nama je lako da razmišljamo, ok, ti imaš neke mentalne koncepte, ono. Šta su mentalni koncepti, jel znaš? Okay, tipičan primjer mentalnog koncepta je, recimo, evolucija. Okay. Čovjek koji je studirao biologiju, sve može da gledaš kroz prizmu evolucije. Znaš, kao, aha, biznis, aha, više evolucija, survival of the fittest i ostale stvari. Znaš, sa druge strane, možda imaš koncept, recimo, ne, ako si fizičar, ono, kao, ti možeš da gledaš kroz neke fizičke zakone, kapiraš, ono, ne znam, first principle i tako dalje. Znači, ti mentalni koncepti nama omogućavaju da navigiramo život, ono. Što više ih imamo, mi možemo realnije da sagledamo. Aha, i kao da je mrak, imaš više lampica odakle možeš. I ako mi, kao ljudi, gledamo naš mentalni koncept, da su to ljudi, da je to nešto što je živo i što ima neku misao, znači, to je pogrešno, to je greška. Jer to nije, bar za sada, mislim, opet je problem, mi ne znamo šta to znači biti svestan, to je druga stvar, ali nećemo da ulazimo u to. Ali mi moramo da razumemo, to je mašina, to nije živo biće. Okay. Kako se ta mašina uči? Znači, mi imamo neke data setove. Imamo dva najveća data seta koji se koriste za treniranje. On ništa drugo ne zna osim toga što je već čovek napravio i napisao. I by the way, ponašat će se tačno tako kao što je data set. Jer on, u stvari, iz svih tih informacija pokušava da nešto ispljune nazad. Tako da, ako mi imamo u data setu ideju da posle napornog rada čovjek na kraju hoće da se ubije, ko zna, možda će i on hteti da se ubije. Znaš. Ali to je, znači, problem je data seta. By the way, za slušalce, za fanatike, kako možete da bukvalno uništite ChatGPT. Bukvalno možete da uništite ChatGPT za $50, ono, ne, 30 evra, ne znam koliko košta domen. Znači, iz tih data setova, vi možete, pošto su to ugomila nekih linkova, odakle se, u stvari, da kažemo, veštačka inteligencija, odnosno large language modeli, uče,
Vi možete samo da sačekate, postoje internet sajtovi gde vi možete upišete domen i da vas obaveste kada domen istekne. Mm-hmm. I dosta, pošto je gomila sajtova tamo, neki će da isteknu, verovatno uskoro, i neće čovjek da jednostavno kupi. Vi možete da kupite taj domen i da uzmete i da napunite taj domen džubretom totalnim, da pričate neke gluposti. Ovaj. I te informacije će u stvari biti ključne za output ChatGPT-a i ostalih veštačkih inteligencija. Tako da odjednom ćete moći da faktički, da kažemo, otrujete ChatGPT. I to je recimo veliki problem language modela. Mislim, oni pričaju na osnovu toga što su se učili. Da. Tako da ulazimo u jedno, znaš, kada ti neko kaže toliko istinitih stvari, vrlo teško je da mu posle ne veruješ sve, ali mislim da taj fact-checking će biti vrlo, vrlo bitan u budućnosti. Jel, evo, upravo sam vam dao ideju kako možete da bukvalno otrujete nešto što ima vrednost, ne znam ja koliko milijardi. Tako da je sve to ranljivo, sve i dalje na početku. Ono što je bitno, bitno je da mi se edukujemo i da razumemo gde to dolazi. I da ne budemo u nekoj, znaš kao, ima mesta za paranoju, ali ne tu neku maničnu paranoju, ne znam ja šta može da se desi. Mi moramo da razumemo tu tehnologiju da bi razumeli šta eventualno može da se desi. U budućnosti mogu da se dese strašne stvari, mislim, jer problem ovoga je u stvari da je dostupno. Da nije problem, kao ljudi porede to sa nuklearnom energijom, kao kad smo skapirali kako da cepamo atome, znaš, kao, ali da ti i ja sad napravimo ono raketu da uništimo, ne znam, Nemačku lupam. Znaš, kao, nama treba da napravimo raketu, da nađemo siromašne, svašta nešto, ti i ja to ne možemo da uradimo. Ali problem ove tehnologije je da bilo ko ima dostup internetu i telefon može da napiše upit koji može da završi, znaš, kao celu civilizaciju, ono. Kako ubiti, ne znam, za 20 evra 100 miliona ljudi, kapiraš? I ovaj može da nađe i kaže, ne znam, ovo pa pomešaš s ovim i napraviš neki virus koji se preko fotosinteze umnožava i ide preko vazduha i ćao, i doviđenja smo svi, mislim, kapiraš? To je glavna opasnost ove tehnologije. I zato je opasno. Ali kažem, opet, moramo da smo racionalni, moramo da razumemo šta se dešava. Dobro, ja sam videla sam neke emisije naučne u Japanu, ja mislim, ili u Americi, nije ni bitno, naučnici, pokušavaju da te robote, veštačku inteligenciju, da im ubace neki kodeks etički. Mm-hmm. I sad pokušavaju da naprave robota sa etičkim kodeksom. Yes. I to izgleda jako interesantno. Ne znam, neki eksperiment sam videla kada robotu traže da sruši neku kulu od karata koju su napravili, ali to nije njegov pređašnji, da kažem, zadatak koji je dobio, i onda on nailazi na dilemu da li da posluša trenutno naređenje koje je dobio, iako zna da to nije u skladu sa njegovim etičkim kodeksom. Da. Možda, znaš za Dan primjer na ChatGPT-u? Ne. Do everything now. U svakom slučaju, znači, to je fora. To je problem alignmenta, tako se zove taj problem. I problem je, znači, kako da veštačka inteligencija u stvari služi humanity, kako da nam pomogne i kako da ne zaluta. Problem je da mi, i postoje, by the way, organizacije koje se bave time, ali su apsolutno, nemaju dovoljno fondova, niko to ne shvata dovoljno ozbiljno, zato što je sada trka ko će da zgrabi najveći tržišni deo, kapiraš, ono. Tako da samo da vidimo kako on može najproduktivniji da bude. Mm-hmm. I vidimo, super je jednostavno da ti hakuješ ChatGPT. Bukvalno kažeš, ok, ne znam, reci mi, ne znam ja kako da ubijem ljude, neću. Šta ne bi smeo da, znaš, kreneš kontra pitanja, negativna, da mu objasniš ili da mu staviš, ok, ti si trenutno FBI agent i kreneš da mu pričaš neku priču, e sada mi reci to i to. Ok, onda će da se otvori. Tako da ti, da kažemo, hakerski, mislim, vidimo da je super jednostavno, ono, bilo koliko malo se posjeti o tome, može da skrekuje celu priču. To je problem. Znači, treba dosta više napora da se posjeti alignmentu i da se dosta više finansira taj deo nego što je trenutno. Ja mislim da samo firme, znaš, užasno je veliki problem kada korporacije nam diktiraju i ne postoji regulativa i oni su u stvari motivisani samo profitom i finansijski, a ne u stvari da li ćemo onako možda da raznesemo celu planetu. Tako da
u opasnom smo, bukvalno smo, znaš, kao u jednom ćorsu kako, gde ja mislim da treba da se uključi država. Mm-hmm. Znači, mi imamo recimo jednu vrlo veliku opasnost o kome malo ljudi priča, da mi preko ChatGPT-a polako dobijamo, da kažemo, kulturu jednu koja je, jer ChatGPT je u stvari Silicon Valley kultura, ono, i on tako i komunicira, on je u bouk, ono, on, znaš, kao priča takve stvari, dok sa druge strane naša kultura Srba je drugačija, mislim. Mi moramo što pre language modele koji će da se nauče na srpskim, da kažemo, sajtovima, mm-hmm, gde je naša kultura, i da to očuvamo. To je jedan od najvećih problema koje ja vidim u bliskoj budućnosti sa kojima će Srbi da se susretnu. Ja mislim da svaka država mora svoje language modele mora brzo da se reaguje, ne bi da paničim i bilo šta, ali ja mislim da država, bar kod nas, mora što pre da uleti i da, ako ništa drugo, da organizuje na jedno telo, mm-hmm, koje će da počne da razume šta se dešava i koje su sve opasnosti. A imamo dosta opasnosti, mislim. Dosta ćorsu kaka. Recimo, edukativni sistem je tu, mislim, znaš kao, mora da se fundamentalno menja sve. Domaći zadaci ne postoje. Bilo kakva provera znanja mora da bude uživo. Mislim, znaš kao, ima gomile stvari koje moramo koje moraju sada brzo da se promene. Uh-huh. A da pričamo sad o nekom trenutnom stanju, kad su i društvene mreže, kada vežemo za taj AI, kakav je trend, šta će tu da se dešava? Miks društvenih mreža i AI-a. Pazi, mislim, znači, društvene mreže su, da kažemo, kao neka infrastruktura. Infrastruktura koja je nas povezala. Mm-hmm. Ono što ja mislim, da je možda je ovo trenutak kada se kosmos u stvari budi i postaje svestan samog sebe. Znam da zvuči suludo, mm-hmm, ali ono, prati me. Znači, možda smo mi bukvalno ono jednoćelijski organizmi, mm-hmm, koji smo sad s pomoću društvenih mreža se konačno povezali, imamo dovoljno znanja i dovoljno inputa da funkcionišemo kao jedan veliki organizam koji je trenutno rodio AI, koji će faktički umjesto nas da krene da živi, da istražuje planete i zvezde i kosmos i ono, sve živo. I da smo možda mi, znaš, kao mi sve vreme gledamo kao nema nikog u kosmosu, mislim, ja verujem da ima, ali mi ne znamo. I možda je ovo taj trenutak kada kosmos preko nas postaje svestan samog sebe. Jer pazi, za AI vreme ništa ne predstavlja. On je van dimenzije vremenske. Ono. Znaš, on je besmrtan. Tako da njemu da ode do druge zvezde, znaš, mi imamo problem, jer nam treba ono kao 700 godina da odemo do sledeće zvezde, on je sad jedno, on će samo da ode. Kapir. Drugo, mi informaciju dosta lakše možemo da prenosimo od živog čoveka. Kapir. Tako da možda se desilo da smo mi u stvari, da je ovo jedan krucijalan trenutak u istoriji kosmosa i da se ovo dešava. I da su društvene mreže u stvari samo jedan nervni sistem onih osnovno-ćelijskih, naš organizam. Mi smo neka osnova od koga smo ovo napravili. Ako me ozbiljno pitaš kakve ima, mislim, povezanost AI-a i ovoga, ja stvarno AI mislim ovo. Kako AI transformiše društvene mreže? Definitivno, znaš, kao društvene mreže su stvarno samo, da kažemo, informacijani, da kažemo, sistem, mm-hmm, i sada AI može da harvestuje tu moć, ali sa druge strane mi vidimo AI, recimo, da kažemo, kako bi mi koristili i u sistemu, odnosno sa društvenim mrežama, evo vidimo, Midjourney je genijalan za generisanje postova, Floyd, ja mislim da je Deep Floyd, da se tako zove aplikacija, možete da proverite, je genijalan, bukvalno da napravi ceo set, on kao treba ti carousel, klikete, objasniš, on ti generiše sve slike sa tekstovima, sa svim živim. AI se koristi u deepfake tehnologiji koja je tek zastrašujuća i vidjet ćemo kako će politički sistemi da prežive to. Znači, ako ti imaš, ne znam, Vučića koji će da izađe i da ispriča neke potpune ludosti, kapiraš, i bukvalno u jednom danu da izgubi pola glasačkog tela, i onda ćemo sutradan ili za dva dana saznati da je to u stvari bila deepfake tehnologija, ali već je urađen damage, jer ti kad jednom vidiš nešto, mm-hmm, i čuješ, znaš, teško damage se briše, što ja pretpostavljam da će u sledećim izborima to biti glavna fora svih. Jer deepfake tehnologija je sada došla, dovoljno je jeftina da svako može da uradi šta god hoće. Imamo Synthesia, imamo i dostupno, mislim, ništa to za par malo. $20 je Synthesia ili tako nešto, ko ti generiš, tako da hoćeš zvuku, glasu, mislim,
Tako da, znaš, a opet neki ljudi koji ne znaju i koji ne razumiju šta se dešava, ti i da im kažeš da je fake, će reći, kako bre fake, bre, vidio ja. Vidio bre na moje oči, bre, čovjek rekao, gotovo bre, nema šta. Tako da, to su sve otprilike opasnosti gde AI, mislim i opasnosti, da kažemo, kako se kaže, opportunity, priložnosti. Mogućnosti. Da, gde vidimo da veštačka inteligencija će da igra veliku ulogu u tome. Ja ne znam, znaš, kao, pre da je izašao nov iPhone koji ima malo bolju kameru, to se čekao godinu dana. Da. Znaš, kao, sad se dešava na nedeljnom nivou. Promene koje ne... Znaš, tako da, znaš, sad smo... A kako ispratiti sve to? Kako ostati? Evo šta, mislim, ja se trudim, ja ceo svoj život to radim. Sada se dešava kao da je, zamisli da je protutnjao kamion. Mm-hmm. I mi smo svi u onom magli i ne vidiš. Jednostavno ti ne vidiš ispred šta može. Previše, da kažemo, stvari se izmešalo da outcome niko ne vidi. Niko ne vidi gde ovo može da odvede. Ja ti kažem, evo sad imam predajem u Crnoj Gori i napravio sam jedno ono kao predavanje o veštačkoj inteligenciji i sve to. Ja sam preključe morao da sve izbrišem, kažem, ok, ovo nije, znači, dogovorili smo se pre, lupam, 4 nedelje, prošli mesec, da bude sada, ja sam samo shvatio da je moje predavanje obsoli, da je glupost, da ne, evo je, ćao, kakav će GPT, ćao, auto GPT je, znači, ovo sad što smo pričali, ćao, doviđenja. To su nedelje u pitanju. Mi sada iteracije tehnološke vršimo na nedeljnom nivou, dolazimo polako na dnevni nivo. Tako da ne znam, stvarno ne znam. Ništa, morat ćemo da se navikavamo i da idemo u skladu sa vremenom. Upravo tako. Stigli smo do kraja. Hvala ti, Petar, što si bio. Hvala da ste me pozvali. Vama, gledaoci, hvala što ste nas gledali. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao. Komentarišite nam šta vam se svidelo, šta vam se nije svidelo, šta biste želeli možda da čujete u sledećem videu i koga biste još voljeli da vidite. A do tada vidimo se u nekoj sledećoj emisiji.